Ovo je bio Neno Murić i numera Boli duša. Mi smo došli do trenutka u Grand magazinu kada ćemo da vam predstavimo našeg današnjeg prvog gosta. U pitanju je mlada zvezda Granda koja nam priprema nešto novo, o čemu se radi. Reći će nam Igor Gmitrović. Igore, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao. Moram da kažem da sam stvarno počastvovan što sam kod vas u emisiji. Ti se dopada? U ovako lepom društvu. Hvala. Da, odlično. Još jedan muškarac koji je rekao da mu prije naše društvo, Maju. Mi ćemo često da te zovemo ovde kod nas. Nadam se da će tako biti. Ako već toliko uživaš. Dobro, ovo je prvi put u novoj scenografiji. Tako je, tako je. Jel si zadovoljen? Kako se osjećaš? Jesam, moram da pohvalim. Stvarno je sve super i ono što se očekuje, to se ispuni na kraju. Jesi generalno negde esteta po prirodi? Čini mi se negde po tvom stylingu i baš obraćaš pažnju. Pa ja stvarno volim da sve bude onako na svom mestu, inače i u životu, da sve onako bude nekako skockano, baš kako treba. Dobro, koliko obraćaš pažnju, recimo, pošto pripremaš nešto novo, novu pesmu, da to proprati spot, a da taj spot ima i neku priču iza sebe koju će potkrepiti dobra scenografija, tvoj styling i svi ostali? Pa, na primjer, ja nisam snimio ništa par meseci, već i par meseci od kada sam završio jedan projekat, ja se bacio na drugi. I onda smo tu menjali kako ćemo, šta ćemo, pa da li ćemo ovo, da li ćemo ono. I dok se to meni to nekako ne svidi, dok ne pronađem sebe, ja ne mogu da nastavim da radim to. Dakle, perfekcionista, da. Da, jesu, perfekcionista sam po prirodi. Jel biraš pažljivo svoj tim, s obzirom da si negde na početku karijere, jel ti to važno ili opet si sada više... Pa jeste, jako mi je važno. Gledam da generalno nađem ljude koji su skladni negde mom nekom senzibilitetu i da se sa njima uklopim na pravi način, da me spoznaju tu šta ja zapravo želim. I da napraviš stalnu ekipu pa da to tako negde krene od početka. Si menjao do sada ekipu? Nisam menjao. Ostalo je sve isto. Međutim, sada će to biti jedan malo drugačiji pravac. Možda ono što je publika zapravo očekivala od mene. Pa to je nešto modernije. Probat ću da izguram neki svoj fazon. To će biti neki elektropop, verovatno, da. Biće nešto što je onako nalik na američkoj sceni. Je li to modernije danas prolazi na tržištu ili ipak narodnjaci su zakon i dalje? Pa ne. Kako ti negdje to posmatraš? Ja se vodim tom logikom da kvalitet je ono što prolazi. Tako da, ako ne prođe sada, ne znači da neće proći za par godina. Pesma je tu i dalje i nikad se ne zna kada može da ispeva. Ali nije ti važan taj prvi moment da se ljudi poistovete sa tvojom pesmom, da kažu na prvu loptu, uf, ovo mi se baš dobro. Kada radite nešto što je drugačije od ostalih, teško je da će to možda biti, to je velika lutrija, da se odmah na prvu sve to primi kako treba, što se kaže. Da bude toliko komercijalno. Da, ali ja, eto, hoću stvarno da izguram neki svoj cilj, svoj pravac, gde ću biti prepoznatljivi, da se ističem od svih ostalih koji rade nešto što je nalik jedno na drugo. Je li ima nekoga na našoj javnoj sceni ko, recimo, neguje taj stil koji ti planiraš sada da neguješ? Pa ne, tu su dosta, ja iskreno pratim, evo, od malena sam pratio bio negde Milana Stankovića, njegov fazon, i tu su ovi moderni, da kažem, pevači pored njega, gde mi se sviđa taj pravac muzike i mislim da je on izbacio nešto što je bilo skroz drugačije od ostalih. I da je to, eto, znači, nakon nekoliko godina tek sad negdje isplivalo zapravo to što je on hteo. Neko moje viđenje. Koliko je danas teško biti drugačiji, s obzirom da sve liči jedno na drugo? Pa jako je teško. Prvo je jako teško naći tim ljudi koji stvara nešto drugačije. Mislim, da kažem, stvara. Jako je teško slopiti se sa producentima. Ja želim da izvučem nešto što je malo drugačije, pa onda dođe do nesuglasica, pa se onda... Si strog? Ne deluješ mi tako, ali... Pa da, ali kada... Možda nas utisak vara. Neiskusan, da. Pa ne, kada se radi o ozbiljnim stvarima, stvarno volim da sve to bude kako treba i jesam strog, mogu da kažem slobodno da jesam strog, jer ne bih volio da pustim nešto, kažem, e, neka, sad ostane ovako, bit će bolje sljedeći put ili kako god da sredit ćemo. Ne, nego volim da se to sredi kako treba. Zato i dugo traju projekti koje ja radim. A tokom takmičenja, jesi se baš onako bio fokusirao i posvetio takmičenju? Jesu. Ili si i nastupao i radio nešto drugo? Pa ne, naravno, ja od muzike moram da kažem da trenutno živim u tome. I dok je trajalo takmičenje, ja sam nastupao, naravno. Vikendom prepostavljam, da. Pa da, vikendom. Jer... Ja pevam u neke svoje 15. godine, sam krenuo aktivno, da kažem, da se bavim muzikom i pevanjem. I dok je trajalo takmičenje, ali sam gledao uvek da se pazim.
da ne promuknem, da se sačuvam za nastup, za takmičenje. Mi je to negde bilo važno jer sam gledao da dođem do ovde dokle sam sad. Je li ti važno bilo da pobediš? Ne. Najvažnije mi je bilo samo da uđem u tih top 20 koji su potpisivali ugovor i snimali pesme. To mi je bio cilj. Ostalo mi je bilo skroz nebitno. Mislim da to nema pravila. One ko može da bude zadnji, može da bude najtraženiji. Mnogo bolje volje, upravo tako, da. A jesi ima ti svog favorita u takmičenju, to mene interesuje, u svom takmičenju, da si negde... Pa mi smo se svi družili, dok je trajalo takmičenje, nisam mogao nikog, ne mogu sada nekog da izdvojim, stvarno, tu su svi, sve kolege koji su bili tada sa mnom, svi su bili korektni. Ali neko ko ti je negde bio najbliži tom senzibilitetu. Pa eto da kažem, najviše sam se družio bio sa Fatmirom. Eto, sa Fatmirom sam stvarno dosta provodio vremena. Se čujete danas ili se družite danas? Pa čujemo se preko poruka. Nažalost, ne stižemo da se viđamo. On je na jednoj strani i ja na drugoj zbog obaveze i zbog svega. Evo, ovaj putem ga pozdravljam. Šta kaže za njegovu novu pesmu? Super, stvarno je super i pratim njegov rad. Stvarno se maksimalno trudi i želim mu svu sreću. Viš kako je to bilo nekada drugačije u Zvezdama Granda, pa su oni imali zajedničke turneje, pa su tu imali i vremena i prostora da se druže. Da, to negde je bilo možda i bolje po meni. Više je imalo i vremena i prostora i za upoznavanje i za druženje i za samu popularizaciju nas kao pevača. Da, oni su malo ne bili kao band, negde su svi nastupali zajedno. Ali dobro, sada je malo drugačija priča i zapravo ono što je vama najteže, to je taj deo kada se završi takmičenje, kada svako mora da pronađe neki svoj pravac i svoje mesto na javnoj sceni. Nadamo se da ste ti to uspeo i da te publika prepozna i voli kao što mi se čini da te i voli. Slušamo jednu tvoju pesmu, a nakon toga nastavljam razgovor. Može. Još mi luta ljubav, otkad sam je pustio, da drugom bude sreća, a nisam ni trepnuo. A nije život film da ima srećan kraj, pa da muški ponos vrati izgubljeni raj. Živeli 100 godina drugovi, još me držite da ne padnem na dno. Neka je ona s drugim srećna sad, al voleću je i kada se rodim ponovo. Još mi luta ljubav, otkad sam je pustio, da drugom bude sreća, a nisam ni trepnuo. A nije život film da ima srećan kraj, pa da muški ponos vrati izgubljeni raj. Živeli 100 godina drugovi, još me držite da ne padnem na dno. Neka je ona s drugim srećna sad, al voleću je i kada se rodim. I sve tada bilo kao neki san, a sad kada gledam jasno mi ko da da je ona izvor ljubavi. I znam da vreme neće da se vrati, a prokleto muško uvek kasno shvati koju treba za ceo život da voli. Još me držite da ne padnem na dno. Neka je on
jedna s drugim srećna sad, al voleću je i kada se rodim ponovo. Evo nas u studiju, nastavljamo razgovor. Igor je i dalje sa nama ovde i negde mi se čini da si baš onako uzbuđen i da si onako pun nekih planova, projekata. Sam si rekao dva meseca ništa nisi snimao, je li to dug period? Pa za mene možda i jest. Planirao sam da to bude možda malo češće, ali... Mislim, a na koliko nemoguće... onda pesmu moraš, nekako mi se čini, da pa moji su neki planovi da na nekih par meseci po pesmu. A nikad nisi razmišljao o tome da recimo album snimiš? Jesam. Sada da prikupiš neki materijal i onda sve jesam, to izbaciš u isto vreme. I prikupio sam materijal, međutim je to trebalo bi da prođe dosta vremena da se sve to sredi. Znači, stvarno je to mnogo velika... Zaloga i da... Ulaganja, odricanja i ostalo možda trenutno nije pravo vreme, zato što prvo želim da uputim publiku ono što zapravo čime ću se predstaviti nadalje i kada ih budem uputio u to što ja želim da radim, možda će tada biti, jer će to biti opet nešto drugačije i nadam se da će publika to prihvatiti na najbolji mogući način. Dobro, nismo rekli kada nas očekuje nova pesma i novi spot? Nova pesma nas očekuje krajem novembra, naziv pesme je Kopija. Jel možeš neki mali deo? Znaš što da je jako popularno pre nego što izađe pesma da se ili na društvenim mrežama ili ovako javno u emisiji iskoristiš priliku i onda otpevaš, izrecituješ neki kratak deo samo da najaviš pesmu? Pa možda, evo, možda bi to bilo bolje narednog puta kada budem doveo gitaristu sa mnom. Ovo napravit ću ovde neku foru, pa možemo i da otpevamo nešto uživo, pa može. Sad nije fora, Maja. Bez gitariste nije fora, da. Ali, ko zna kad ćemo se mi ponovo družiti. Možda ponovo te zovemo. Uskoro. A, dobro, sad. Malo pre ste rekli da ćete me zvati uskoro, tako da se ja nadam. Pa nije valja da ti nam veruješ ovde. Da, pa mi... Tako svakom gostu, kažem. Dobra, ne napravite sad izuzetak. Šalimo se, naravno. Tu smo uvek da podržimo posebno naše Zvezde Granda. E sada, malo pre si mi rekao dok išla ova pesma da je ovo narodnjak i da nije negde u tom nekom maniru u kom bi ti želao da snimaš, ali da moraš prosto i jedno i drugo. Pa, hteo sam samo da dokažem ljudima da nisam onako, da kažem, jednostran, već da pevam sve žanrove muzike i dobro, sad kako se kome šta svidi, naravno, ali se trudim da maksimalno kako pevam pop muziku, tako pevam i narodnu muziku. Međutim, ja sad želim da ispratim nešto što sam donekle ja potajno i tokom takmičenja želeo da ostvarim sebe u tom pravcu. A što kažeš potajno? Iz kog razloga je to tajno? Zato što danas iskreno teško prolaze te stvari koje su dosta drugačije druge. To mora u tajnosti da se završava. Jer je, pa ne mora u tajnosti, međutim, ono, dosta treba i smisliti i ideje i šta ćete i kako ćete da biste odskočili od drugih. Je li imaš ti nekog savjetnika kako odskočiti? Pa ne, ja sam sebe savjetujem. I šta si sam sebe savjetovao, to mene interesuje. Pa dobro, ne bih da otkrivam sad. Da ne bi kopirali kao naziv tvoje pesme, koje će se uskoro... Šalim se, pa ne, uglavnom... Želim da pronađem sebe u tome što radim i da negde to nešto ispuni moje neka očekivanja i nadam se da će to biti ono kako treba i radimo na tom uveliko se radi. Rade se dve pesme, nije jedna. Ovo je, ali eto, druga pesma neka ostane, da ništa sada ne govorim u ovoj emisiji. Ovo neka ostane za naredni put. Prvo je bilo planovo da se radi album, iskreno. Odabrao sam nekih desetak pesama. Od tih desetak su se izdvojile dve koje ću... Ipak sam se odlučio negde na singlove, jel? Single po single. Dobro, ti onda imaš materijal za naredne dve godine. Da, imam više reklame. Pa jeste, bukvalno jeste tako. Kada se stvarno pogleda, jeste tako. Pa ti onda odmaraš posto, šta te brige, zvaćuješ? Pa ne, možda kada sve te pesme izbacim negde do desetak da napravim kao kompilaciju i onda da objavim album sa nekom novom još. Dobro, to danas se negde radi 80% pevača, malo je oni koji kompletan album izda. A reci mi, da li si razmišljao, pošto si ti jako mlad, šta bi bilo da nisi prošao kako si zamislio Zvezdama Granda? Da li bi nastavio da se baviš muzikom na način na kojem si se bavio i pre Zvezda Granda ili bi možda prošao negde drugde? Pa nastavio bi svakako, ja sam sebe tu pronašao
još od malih nogu, što se kaže. Ja sam prvo svirao harmoniku i onda je to krenulo pjevanje. Bili su tu i dečiji festivali na kojima sam učestvovao. I bio mi je cilj stvarno da... Sećaš prve pesme sa dečijeg festivala? Sećam se, to je bilo... Kako ide? To je bilo komično. Ne mogu setim tačno reči. Znam da se radilo o nekoj... Mislim da imam negde kući. Moram da iskopam to negde. Znam da je u pesmi se pominjala neka devojčica koja se zvala Mira tada i to je negde bilo meni smešno. Pa da, uglavnom, ali lepe su to uspomene kada se nakon toliko godina, mislim desetak, 15 godina pogleda unazad. Znači od malih nogu si žela da budeš deo javne scene, pevač? Pa ne znam da li je baš to bila javna scena, ali sam svakako hteo da se bavim muzikom. I onda su tu bili razni talent emisije, gde sam ja jednostavno rešio, ja sam pre Zvezde Granda bio u jednom drugom formatu, da, pa sam nakon toga, odmah sledeće godine, prošao audiciju Zvezde Granda i... Kako je bilo na audiciji? Gde si bio na audiciji? Mislim da je audicija bila u Boru gde sam bio, na prvoj, pa je onda bilo u Kruševcu. I onda sam prošao. Šta si pevao? Mislim da sam pevao, pa mislim da je to bila Krasiva od Zdravka Čolića. Da, mislim da je to, ne da mislim nego jeste tako bilo. Da, pop, jeste, pop. Isključivo sam se predstavljao pop muziku. Do pred kraja takmičenja gde je tu bilo nešto urbanije. Od koga si se najviše plašio, to uvek pitamo naše takmičare kada je reč o članovima žirije. Pa nisam ni razmišljao o tome, iskreno. Nisam. Ja sam bio fokusiran isključivo na sebe, bez obzira kogod stajao pored mene, pošto su bili tu non-stop dueli i gledao sam samo da se oslobodim treme i da... Je li bilo treme? Pa bilo je, ne mogu da kažem da nije. Bilo je stvarno dosta treme. Ipak je veliki pritisak pre takmičenja. Spremao sam se dosta dugo i dosta sam posvećivao i pažnji i vremena. Je li istina da je to jedan ogroman stres? Pa jeste. Stvarno, jeste ogroman stres. Godinu dana treba proći tih svih, ne znam koliko je bilo krugova. Da, ideš dalje ili ne ideš dalje. Ona odluka na samom kraju. Meni je iskreno bio najveći stres kako ću da otpevam i kako ću sebe da prikažem u takmičenju. Da li imaš neku pesmu u takmičenju koju si onako otpevao maestralno, da si zadovoljan i posle kada si preslušao ili si uvek sebi pronalazio neke mane? Pa iskreno, ja sve što sam peo u takmičenju gledao sam da to bude stvarno kako treba. Jer da nije bilo kako treba, teško da bih prošao. Nisi pronalazio mane? Pa ne, imalo je sigurno mana. To je žiri pričao i umjesto mene. Tada oni su govorili šta tada nije bilo dobro. Međutim, je u 80% slučajeva sve bilo kako treba. Bilo je, imao sam jedan peh kada sam bio bolestan, ali to je bila viša sila. Ipak ti sediš ovde danas. Tako je. Ipak radiš na svojim novim pesmama i to je nešto što je najvažnije. Hvala ti mnogo što si bio danas naš gost. Hvala vama na pozivu. Se družimo ponovo. Čekamo novu pesmu, novi spot. Biće vrlo brzo, je li tako? Biće uskoro krajem novembra. Očekujem da će projekat biti gotov. Pa da. Ja se znam gde ćeš gostovati za novu godinu ili još uvek su pregovori? Pa pregovori su u toku, ima više par mesta pa ćemo vidjeti. Divno. Hvala ti još jedan. Hvala i vama puno. Igore, što si bio danas naš gost i družimo se ponovo. Za sam kraj slušamo Igorovu pesmu, spot, a onda se vraćamo u studio i nastavljamo magazin do 15:40. Već si pokvarila srce da laže, neće moći svaki put kartu za novu ljubav da mu si bacila. A laži tvoje meni od istine su bolje. Odbaci srca me, izbaci meni pred očima, učini najgore jednak.
kraju na mom pragu ćeš se naći, na stare navike patnu i najjače. Odbaci srca me, izbaci meni pred očima, učini najgore, sve na probu stavi, poljubi pa baci, al za kraj ostavi najslađe. Igramo u krug, ljubav za ponos, lako si menjala srce da laže, neće moći svaki put. U igri ljubavi ti si se predala, a laži tvoje meni od istine su bolje. Yeah! Odbaci srce me, izbaci meni pred očima, učini najgore. Na kraju na mom pragu ćeš se naći, na stare navike padnu i najjače. Odbaci srca me, izbaci meni pred očima, učini najgore, sve na probu stavi, poljubi pa baci, al za kraj ostavi najslađe. Meni pred očima učini najgore, sve na probu stavi, poljubi pa baci, al za kraj ostavi najslađe. Ostavi najslađe.